Sad imam pogled na Meterize, vuče i do Poljice, Vrbanj, vrh Orijena, Borov u glavu, vuče i zub, Kosmaš. Opa, ovdje ga malo zadu, opa. Opa. Tamo, zavedu je, dođi vamo, rekao Mitko, dođi. A ljudi koji snijegom u stranu, po streku ima, ima 4 metra snijega, jedan u jedan. Večera smo tu na kam poziciju, kad se vratimo, ma idemo da se izdijemo, da kuvamo, da će se ćemo prvi i dalje. Odjemo se šatu da kuvamo, dijemo. Dođi vamo, rekao Mitko, brzo dođi, dođi vamo, ne, dođi.